pa bi lahko povedal na slovenščini, ker seveda sem učitelj slovenskega jezika in slovenske kulture. V Zaječarju, kot veste, dobro, tu so tudi naši stari člani, med njima je tudi pa Maja Živič, katera je članica od 2003. leta, ker je tudi ona deloma Slovenka, kot tudi ostali. Ko smo začeli 2003. leta, novembra meseca, takrat smo imeli prvi sestanek, smo imeli eno idejo, da bi Slovenska kulturna skupnost Ivan Cankar predstavljala Slovence iz cele Timoške krajine, in da bi enega dne bila vodeča kulturna skupnost, slovenska skupnost v celi vzhodni Srbiji. Danes je verjetno tak, ker 10 slovenskih kulturnih skupnosti smo mi ustanovili od Donjeg Milanovca na Donavi do Leskovca na jugu, od Zaječarja na vzhodu do Kragujevca v centralni Srbiji. In tu so seveda tudi slovenske kulturne skupnosti oziroma društva v Nišu, v Kruševcu in ostalih mestih. Imamo dopolnilni pouk slovenskega jezika od 2003. leta v Zaječarju, Bolu in Leskovcu. Imamo tole posojilno biblioteko, to je pri Zvezi slovenskih kulturnih skupnosti Srbije, to je ta pozemna biblioteka, koja pozajmljuje knjige, razmenjuje knjige i materijal sa svim slovenačkim zajednicama, tih, da kažemo, 10 gradova Srbije. I mnogo toga još imamo, mislim, prošle godine smo, od februara, kada je dan kulture, slovenačke kulture, to je Prešernov dan, mi ga uvek držimo u Boru, to je centralna proslava u Boru, pa onda idemo na proleće, idemo sa našim, da kažemo, od aprila sa našim pesničkim, muzičkim večerima. Imali smo večer slovenačkog evergreena, slovenačke filmske muzike, onda predstavili smo Bojana Ramiša, veliko, da kažemo, slovenačkog kompozitora. Meni je posebno drago jer je bio to prijatelj pokojnog oca, a kažem, slovenačka zabavna muzika se rodila u šumi, u partizanskim odredima, gde su stvarali, ne samo Bojan Adamić i njegovi drugovi, školski drugovi iz muzičke škole u Ljubljani. Tako da je to jedinstvena prilika da je, kažemo, da je slovenačka muzika bila baš originalna slovenačka partizanska, što je meni jako drago. Evo, otprilike, to je to, mi radimo, svakog meseca imamo to nešto, za iduću godinu, već tamo negde otprilike na proliče, negde već u marta meseca računamo sa književnim večerima. Ako dobijemo nešto otprilike novaca od urada, od Ministarstva za slovenačku dijasporu, objavit ćemo zbirku dečje poezije sa, da kažemo, lepim ilustracijama, imamo i to, i dobre ilustratore, pored pesnika, objavit ćemo onda i našu antologiju, jer je to već vreme, pa ćemo imati nastavak slovenačkog evergreena, od tamo negde od 80. godina, pa onda 90. otprilike 3 puta. Jednu smo imali, još 2 puta sledeće godine, i eto, to je to. Meni je jako drago, ja bih želeo da izrazim jedno, kažem, zadovoljstvo što je ovde sa nama Vujadin, da kažemo, predstavnik opštine, inače po vokaciji, kažemo, akademski glumac, i on će svakako da i razume našu tu, da kažemo, aktivnost i kulturu i naše i potrebe. Pozdravljam sve, evo Igora pozdravljam, moga kolegu iz škole svoje vremeno, magistra teologije i ostale. Eto, otprilike, to je to i nastavljamo sa našim programom. Hvala svima.